нас Каспер, и пред нами е цели дан да се играме с лоптом. Йой, сори, Спуки, али имам договор с Венди. Цуре, пе, свет покваре. Добро се проведи на плажи, Венди. Хвала ти, Хезъл. Забави се. Бог, Венди! Єси ли спремна? Учи само, Каспер, за час съм готова. Сви кои се играју са цурама су прави папци. Ваше место, господице Венди. Хвала, господине. Пререзат ќу ту романсу и то јако. Ау! Но, Каспер, како си могао? Али, једноставно не разумијем што се догодило. Ти се бучни, Каспер, док ја спремим ручак. Окей, одма ќу се вратити. Хей, што се догодило, Венди? То ми баш и није смешно. Знаш, надам се да ћемо наћи пуно школјака за твоју збирку. Sam ja, Kasper. Znači, opet ti. E, dosta mi je već tih tvojih gluposti. Dosta mi je već tih tvojih gluposti. Još samo jedna psina i odlazim kući. Neću razgovarati. Ali Venди, Venди, to nisam bio ja. Spooky, znači ti si taj koji je izvodio sve one psine. Ali, čuj, Kasper, samo sam htio igrati bejsbol s tobom. Zbilja, Venди, to nisam bio ja. Spooky nas je zezao sve vrijeme. Hej, Kasper! Izađi više, idemo se igrati! Ja ću se igrati s tobom! Thank you.
Cure! Ha! Sve pakvare! Ha!